Boga, momo koga nisam video 8 godina. Bio je u mojoj prvoj sezoni emisije Zvezda Grand 2013-2014. Zove se Kerim Zeljković, dolazi iz Sarajeva i sad ima 27 godina. Prva pesma je Volim te, Leo Martin. Pored mene se nalazi Kerimova sestra, dobro poznata sa onog snimka kako se raduje dok njen brat peva Odiseju. Da. Jel' tako beše? Doduše bila crnka i tako. Može da, i supruga Kerimova. Dobrodošli. Hvala vam. Ja ga bar dugo nisam video ovde. Tad je baš bio onako, kažemo, klinac, mlad, yes. Koliko ima 19 godina tako tada. Koraci tvoji, nemi i daleki, već su negde davno našli mi. Tvoje ruke bile su nežne, tvoje oči govorile su sve. O, volim te, dušo moja, ja te volim kao život svoj. O, volim te, kao ptica krila, volim te, volim, volim te. Ali znam da nikad više nećeš doći u moju sobu dok mirno spava grad. U meni tada potajno i silno goreće ljubav i bit ću opet mlad. Da li negde sama bol u duši skrivaš i u svoju tugu u sebi nosiš sad? Ili možda srećna novi život živiš, ali još uvek volim te. Pretpostavljam da je ova pesma upućena tebi, dobro, to je u redu. Voli on taj, tu boju Lea Martina, Odiseja, pa sada Volim te. Sada nešto što je Luis drugačije, je tako? Ženim te, i to ti je rekao, tako? Dobro. Jedan glas za sada Ane Bekuta, za Kerima. Koliko se ja sećam iz ovog žirija, samo je još Dragan Stojković Bosanac bio, koji bi, bi mogla da... I Ana Bekuta, tako? Nije bio. Nije bio tada. Mi smo sveta dva, ti si moj najlepši san, ne do sada. Živim sam, kako umem i znam, danas sudnji je dan. Ali dosanjam. Hajde zlato, ti se predaj meni, pacu, pacu, sreću da ti tebi ženim te. Samo reci da, i već sutra dolazim ti ja. Svatove sa sobom dovesu i u tvojoj kući me vaču. Da, tad je bila onaka egzaltacija jedna, sećam se, to je jedan bio najgledaniji snimaka na YouTube-u, čini mi se, iz te godine. Baš je bilo, da, dosta se pričalo. Da, i onda je ono nešto promenio žanr u drugom, trećem krugu tada, i onda je otišao, i ovo posle 8 godina ponovno. Samo reci da, i već sutra dolazim ti ja. Svatove sa sobom dovešću i u tvojoj kući pevaću. Marija da, ima glasova i Đorđe David, da. I četvrti glas se pojavio umeđu vremenu. Bravo, čestitamo ti. Ostaješ u takmičenju, tako je žiri rekao. Hvala. Priđi i predstavi nam se.
Zove se Kerem Zirković, dolazim iz Sarajeva. Još jednom. Ja sam živio u Vinkovcima u Hrvatskoj. Čekaj, čekaj. Ima 27 godina. Čekaj, stani, stani, stani. Da li je neko razumeo kako se zove? Ništa. Ajde sad ponovo. Kerem se zoveš? Zove se Kerem Zirković, dolazim iz Sarajeva, ima 27 godina. E, to je dobro. Jesi se takmičio ovdje? Kerim Zeljković. A eto, takmičio se ovdje. Ali odavno, rekli bismo. Vidi, kad sam ja bio u žiriju. Evo, gledalcima da kažem. Ja. Tada je u žiriju bila Snežana Đurišić i Bosanac od sadašnjeg žirija. I tad si Kerim je dobio najveće pohvale od Bosanca. Ja sam pregledao taj snimak. Čovjek te je toliko ishvalio da mi je bilo prosto neprijatno. Eto, to je tako a bilo. A sad ni glasa. Isto je pevao kao i sada. Prema tome, samo što sad od Bosanca nije dobio glas, zato što Bosanca mrzi da radi, naravno, nije s kandidatima. Nije tačno, nego to. Onda su bili takmičari mnogo lošiji, a sad se nivo digao i onda je on ostao gdje je bio. A, nije tako, Bosanac, mislim, znam tačno šta si pričao, molim te, nemoj. Šta god da sam rekao, rekao sam u njegovu korist, jer nisam trebao. Dobro, ajde. Znamo te. Znamo se, Bosanac. Znamo se. Znamo Bosanac, ti treba da se baviš politikom. Kunem ti se. Da. Ti si tako ajde. Namazan, majstore. Da. Ajde. On bi bio, vidi, ma za ministra kulture odmah. Ma Kerim je isto pevao... Kako 2000... je već, što se morali je teško. Kerim je pevao 2013. godine isto Leo Martina, brate, dobio... Jeste, i zato sam sve glasove, je li tako, Kerim? Bilo je super. Dobro, Bosanac, hvala lepo. Ajde. Ne, dobro. Samo je bio precizniji onda. Da. Jeste, upravo je Bosanac. Ma isti je bio. A nije isti bio. Popoviću, dobro, važno je da ti čuješ. Dobro e, uzmite snimak i pregledajte ga, ima na YouTube-u, pa ćete vidjeti dalje pevo, dalje bio čistiji ili nije. Pop, ali godine rade i kod tebe i kod Snežane Đurišić, hvala Bogu, kod mene sve je dobro. Pop, kad ne zna šta da radi, on krštava Jariće, tako i ti preslušavaš. Dobro, ajde da čujem šta kaže Ana Bekuta, ona mu je prva dala glas. Meni se... Dopala tvoja boja, mislim da je izvanredna i da je prepoznatljiva. Sad, da li je komercijalna, ne znam. Ali u svakom slučaju, kad bih te čula na radiju, ja bih te, Kerime, prepoznala. Hvala Bogu. I dopalo mi se, bio si prilično tačan. Da. Nije bilo falša, tako reći. Izborio si se sa svim onim visinama u prvoj pesmi Lea Martina. Mnogo mi se to sve sviđa. Dobro, i želiš ga? I želim ga, da. Dobro, Mara? Maru? Ja ne želim. Ja sam odala glas misleći da neće imati tri glasa. Jer da, smatram da negde treba da mu se da šansa. Naravno. Pokušaj nekog lepog, prezentnog pevanja. Pokušaj. Mislim da možeš mnogo bolje i mnogo više. Boja je lepa. Šta sa njom i dokle sa njom i koji je tvoj raspon u svakom smislu? Interpretativni, nemam pojma, ne znam, ali ti želim sreću. Da. Ako mogu reći, samo Dragan Stojnić bi ti legao fenomenalno, jer ne bi bio... Bravo. Između bi bio ovakav. Bila je, ovaka. Tako li je... Bravo, bravo. Da, tako da. Je. Šta Ceca kaže? Malo da te čujem, Ceco, čisto... Bo ja sam čekala... Violeta, toliko si lepa večeras da moram, mora sam mislim Salence. Da... Anč je prva dala glas, mislim i Violeta, ili Đole, ne znam, nisam ovde sigurno, ali je imao sve vreme... dva glasa i gledala sam ko će od kolega još da uskoči jer smatram da treba da ide dalje. Jeste, što kaže Ana, jako prepoznatljiva boja i nekako mislim da bi njemu ležale pesme od Slavka Banjca. Možda grešim, ali mislim da bi mu i taj repertoar legao. U svakom slučaju ja ti želim mnogo sreće i toliko od mene. Ja mislim da bi njemu legende legle... Između ostalog, on može tu puno stvari da peva, to je to. Dobro, Đole, želiš ga? Ja bih ga prepustio Ani i ako se Viki bude startao. Dobro. Ali pohvale u svakom slučaju. Šta kaže Viki? Kažem da je Đorđe zaprosio Mariju. I Marija je pristala. I znaš šta mu je Marija odgovorila? Šta? Važi, brate. Važi, brate... Što se tiče kandidata, naravno da hoću. Originalan je, specifičan, prepoznatljiv. Sad smo nabrojali dosta, da kažemo, različitog repertoara koji bi ti mogao da pevaš i mislim da bi s tobom mogla lepo da radi.
A zanimljivo jako, kako ne ide ton i slika sa tobom. Aha. Meni se to nekako ne slaže, jel da? Da, da. Malo i sve je... vreme je gledao sebi u patike dok je pevao. Kao kod da, Bajrovića da mu nije bilo dobro. Ali je dobro, opušta, zato evo, služi mentor. Opušta se i sad mi nekako ovaj, liči da na nekog ko bi... Da. A da ga pogledate iz 2013. ne bi znali da je to taj. Totalno se promenio. Dobro, produkcija, da li je u igri? Pa nema potrebe, ja mislim. Nema potrebe, da. E, sada, ili Viki, ili Ana, ti odlučiš. Ili Ana, ili Viki. Pa ne znam koga više želi od vas dve. Neka kaže on, šta? Pa evo, kaži ti, ajde. Pa neka kaže. Evo, odluči se. Levo ili desno krilo? ajde. Nisam o tome razmišljao, ali... Možda Ana. Pa, može. Hvala. Lepo ćemo sarađivati, samo ti kaži. Da nema ovde mnogo da se razmišlja, mislim, tako je kako je, nekad trenutak mora da ti promeni možda sudbinu. Evo, ja mislim da je dobro odabro s obzirom, izvinjam se, mislim da je dobro odabro s obzirom da je on onako sofisticiran pevač i mislim da je Anas... Da je malo ruralnija varijanta, da. Mislim da bi otišao kod Viki. Kod mene tu, ovi, da, kako ti kažeš, ruralni ili ti ovi, ova krkanska. Ali tu ne, su malo, pare. Malo, ali... ne kažem, Viki, ti si, ali između tebe i Ane, ti si malo ruralnija. Ipak ja je sam malo tvrdi narodnjak, da. Ali Sale, to je prava stvar. Da, dobro. Zekoviću. Tu su pare. Vi si zadovoljan? Jesam. Da, i ja sam siguran da ćete Ana spremiti za drugi krug. Šta bomba. Hoćemo, hoćemo, da. Pozdravi nam Sarajevo. Čestitamo ti, ne znam čemu si se ti nadao, ali ispalo je super za ovog momka. Za Kerima. Iako možda ne deluje tako. U ovom trenutku. Vidjet ćemo kad bude stvario informaciju, pa kad bude sledeći put došao, ja verujem da će znati šta se ovde tačno dešava. I bilo bi dobro da mnogi od njih budu trezveni prilikom izlaska na našu scenu, da budu svesni ove situacije i ovog momenta koji je možda presudan u njihovom životu. Izvoli, očekujemo te.